Moskva, Mirec Rakić Mirko, u Donjoj Gorici. Sneg je pokrio pšenicu i štiti je od mraza. Pšenica se izborila sa snegom i uživa u jutarnjoj rosi. Stiglo je proleće, pšenica je prezimila zimu i raste. Proleće je raširilo svoja krila, sunce daruje toplotu, a pšenica raste i buja. Svakim danom sve je lepša i lepša. Početak maja. Proleće je uveliko raširilo svoja krila. Pšenica uživa u suncu i počela je da skuplja prva zrna. Različite vrste pšenice različito napreduju. Polovina maja. Maj je pozvao sunce u goste. Pšenica je napravila svoje klasje i čeka još sunca da zažuti i zarudi. Mesec jun se bliži. Pšenica počinje da dobija zlatnu boju.